Za njega kažu da je izmislio žanr Balkan disco šlager i da je autor najskuplje kafanske pesme Pukni Zoro. Muzikom je oplemenio filmove i serije Montevideo, Bog te video, Senke nad Balkanom i nastavlja se taj niz. U nekima se oprobao i kao glumac. Njegovi hitovi obišli su sveta o pesmi Samo ljubav koju je napisao za evrovizijski nastup slovenačke drag queen grupe Sestre raspravljalo se i u Evropskom parlamentu. Večeras će Beograđanima u Domu omladine prirediti spektakl sa svojim, znači on i još šest članova benda. Ovog jutra budi se sa nama Robert Pešut, poznati kao Magnifico. Dobro jutro, dobro nam došli. Da li ste se razbudili? Kako vi funkcionišete u ovim terminima ranojutarnjim? Ne, ja funkcionišem sasvim normalno kada sam u svojoj okolini, a kada dođem u Beograd i kada bilo gde dođem, uvek probam da imitiram kako ljudi žive, na koji način ljudi žive, koji žive stvarno tu. I to me, i ta ambicija me strašno umori, tako da se, evo, da nisam još, eto, 100% danas, ali bit ću za koji sam. Bićete u nastavku danas. Zbog čega? Da li zbog toga, baš i zbog te atmosfere koju Beograd nosi sa sobom, ste odabrali Beograd za tu prvu stanicu na turneji? Pa teško može čovjek da odabere Beograd. Znate, Beograd se ponudi nekad i tako ako si dobar. I ja sam nastojao da budem dobar i imam sreću, eto, da mogu da počnem ovogodišnju turneju nakon ove pauze korone i to upravo u Beogradu, što mi jako puno znači, moram da priznam. Na scenu izlazite vi i još šest članova benda. Da. Neko će reći, pa navikli smo da vas gledamo u nekim, pa, većim izdanjima. To je bend koji je dugo sa mnom, sve što su ljudi čuli od mene, od, na primjer, od Here I Come, pa do muzike iz filma Montevideo, Bog te video, Senke nad Balkanom, sve su to isti ljudi, isti muzikanti, isti saradnici sa kojima stvarno eto dugo radim. I radujem se da ćemo u tom izdanju biti večeras u Domu omladine. Vi ćete u okviru ove turneje predstaviti sve ono što je iza vas tokom 30 godina rada, pa da li se osjećate kao neko ko predstavlja sad na ovoj turneji 30 godina rada, ili imate subjektivni osjećaj da je ta brojka nešto manja? Ne, upravo je takva da je osjećam sve u realnom, sve u reali osjećam. Svaku od tih 30 godina? Nema fule. Nijednu godinu manje ni više ne osjetim. E pa to je dobro, to je u stvari dobro, dobro, jeste dobro. Tako je, tako je, znaš kako kažem. Tako je kako ste. Da li rekli ste zbog svih celave situacije, da ne ponavljamo se više kao papagaji, koliko ste se uželjeli tog direktnog kontakta sa publikom, reakcije, koncerata? Ja sam u stvari, znate kako sam, nekako mi se čini na momenat da nama to svima fali, i meni kao muzikantu i ovaj ljudima kao publici. Međutim, ti kad neko vreme nešto ne radiš, ti jednostavno više ti ne fali nego si odviko da nešto radiš. Pa sad se nadam da nisu ljudi odvikli da idu na koncert, da im to još uvek znači. To bi mi, ali to ćemo videti eto večeras. Koliko smo falili jednim drugima i da li smo falili jednim drugima uopšte. Ono što mene zanima, čitao sam neki vaš intervju pre ovog svega te pandemije i govorili ste tada za sebe da ste lenji, da ne volite nešto mnogo da putujete. E sad, da li se nešto promenilo za ove dve godine na putovanje? Jeste, na gore, da. Na gore, sad još više, sad sam shvatio da ne treba nigde da idem. Da, sad sam ukapirao da uopšte ne moram da idem nigde i da eto, može da se živi nekako, nije, znači, ali u drugu ruku, naravno, jako sam zadovoljan da, eto, mada ta pauza i taj pomak onako zahteva neku energiju, ali još uvijek imam volje za sviranjem i to mi je jedini i najveći užitak u životu. Znam da li ćete imati vremena da malo prošetate Beogradom, posetite neku od kafana, možda u Skadarli, koliko to učinite, ne postoji šansa, sad smemo vi i ja da se opkladimo u šta treba, da će proći sat vremena da se bar jednom ne čuje Pukni Zoro. Kako vi reagujete kada čujete? Pa vi rekli ste i sami da ta sada kompozicija, pesma ima neki svoj potpuno odvojen život. No krenim ja isto, daj onu staru srpsku i tako nešto.
jesi stvarno napisao ti Magnifik onda kako kad? Nekad kažem nisam, znaš da je to stara srpska, nekad kažem jesam ono, kako me volja, znaš. Kako se da... A da li je tačno da Draganu Bilogrliću nešto nije ona prvu loptu dopala pesma? Bio je komentar da mu je previše bosanska zapravo, za film da, se to nije... To je tako smiješno uvijek ti kada radiš u nekom si zanosu, svaku reku u svom filmu i ti izvršavaš neke zadatke kao on što režira, ja moram da napišem film i nemaš ti puno vremena sad da... nego ako ti se sviđa na prvu, eto tako, i on kad je čuo... Nije loše, ali kažem, malo mi je bosanska. Ali kao bit će u redu, znaš, neće biti loše za temu, kao čuo sam i gorih stvari, naprijed, znaš, nekako u tom fazonu. Pa sam se bio naljutio, kažem, jer sam se bako baš sam se potrudio. I onda nismo više razgovarali o tome, jednostavno smo stavili na film, jer nam se žurilo, jer kao kraj je, imamo neku temu, to haj, nije to što sam mislio, ali u redu. I dan danas se onako zezamo, onako ponekad, ako pričamo o tim stvarima. A ostalo je tako da smo bili svi kad se ono završilo, samo nek smo završili. I kad je već krenulo to da se svira po kafanama i to, ja sam više mislio da je to neka fora, neko sad, nek, znaš. Jer mi je rekao Bijela, ako uspješ u kafani, završio si posao, ne moraš ništa više ni da radiš. Na. I tako je i bilo. Moram samo pogledamo nešto kratko što smo već i gledali ovdje kod nas u programu. Kako vi reagujete na te priče da je to zapravo kako stara srpska pesma? Hajde pogledamo jedan insert sa vašeg Instagram profila, vašu reakciju bez reči koja je zapravo najbolja reakcija. Ne bude u prilog Borenović koji da, ja sam vam kaže da sam pukao, ja sam pio Pukni Zoro pjesu, to je, on to pogrešno razumio, vjerovat. U svakom slučaju, to je divna pjesma koju su pjevali srpski vojnici na Kajmakčalanu prvi put u teškim borbama kojima su se borili da se vrate na prostor Srbije, na Solunskom frontu. I jedna divna pjesma koja ne vređa nikoga, koja pjeva i opjevava ratnike koji se vraćaju iz rata, a ne ratnike koji idu u rat. Prema tome... I... Sad, vidjeli smo sad samo deo, ovo je najbolja reakcija. Sad, da li ste se već navikli na ovo tumačenje? Svako ima svoju verziju kako je nastala pokrenja. Ne, gospodina Dodika sam ovo, kad sam ga slušao, na kraju mi pitala mati, majka me pitala, mi kaže, sine, jesi stvarno napisao ti ovaj? Stvarno? Jeste ga. Pokažem, viš da, viš majko, da kažu ljudi da nisam, da sam je ukuro negdje. Šalim se, naravno, pa tako, šta znam, znate, gospodin je šef Republike Srpske, očekivao bi, pošto je sviraju svake godine na dan Republike Srpske i to onako izgleda prilično impozantno sa sve naoružanjem, sve onako rodovi, vojske, to policije, sva ta državna oružana uprava i sve to. Ono čudno mi je nekako da ne znaju da je to iz filma. Pravo mi je nekako žao, ozbiljno vam kažem. Mislim, htio bih da im kažem, ljudi, napravit ćemo i note da sve štima da bude urađeno onako kako Bog zapoveda. Jer mi je milo da je tako ta pesma ima tako uspjeh. Ali onako prilično nekako neodgovorno da šef države ne zna... A svi imamo danas, sve jedno tri klika od nas. A sve piše ovaj. E sad, nama je milo da čujemo i nove pesme. Vaš poslednji album, ukoliko ja ne grešim, 2017. godine. Sad već pola decenije slavi, gospodine. Pa eto, to je moj tempo. Znači sad očekujemo od 2022. Pa evo, pre svega očekujem ja, evo, pa ćemo onda svi. Pa onda očekujemo svi zajedno. A pre toga očekujemo odličan provod. Večeras, koliko sati startujete u Domu omladine? Evo, u 9 sati startujemo. Ja pozivam sve koji nemaju pametnija posla u subotu uveče da nam se pridruže. Ja se stvarno veselim i jedva čekam. I mi jedva čekamo da sutra ujutru gledamo kako je bilo u Domu omladine, pošto neki moramo da radimo ranom zorom, pa ne možemo baš da ispratimo. A dobro, neko može, eto. Neko može, mnogi mogu, tako da pozivamo vas da večeras ne propustite od 21 sat u Domu omladine Magnifika.